Gužve u mesarama prethodnih dana bile su ogromne i svuda po gradu mogli ste uočiti građane koji strpljivo čekaju u redu da kupe svinjsku plećku, but, kolenicu ili neki drugi komad mesa. Pa cene su kako za koga, uglavnom trudimo se da budu pristupačne. Prasetina je između 300 i 400 dinara, jagnjetina oko 700, svinjski but 400. I šta se najviše traži, šta najviše ide, šta novosađeni kupuju? Pa kao i svake godine, za Božić, jagnjetina, prasetina i mleveno meso za sarmu. Novosađani kažu da su cene mesa uglavnom kao i ranijih godina, ali da je problem u niskoj kupovnoj moći građana. Kupujem prase i mleveno meso. Je li skupo? Pa mislim da jeste, za nas penzioneri jeste, ali šta možemo, ovde je najsolidnije meso, bar po meni. I uglavnom kupujem u ovoj prodavnici, jer je zaista sveže i lepo. Pa tu i tamo i nije skupo kao što ima nešto sve ostalo. Evo, došla sam da kupim prase i malo mlevenog mesa. Recite mi, je skupo meso? Pa šta li, ja mislim da nije. Nije, pravo da vam kažem, jeste skupo za onak stvarno što je siromašan džep. Ali mislim da nije poskupila ništa, čak mislim da je opala. Janje, svakako. Je li skupo? Pa 650 dinara. Nije, kao i prošle godine. Ipak, kako kažu naši sugrađani, bez obzira na lošu ekonomsku situaciju, za praznike se mora obezbediti novac kako bi se pripremila praznična trpeza. A preporuka mesara je da kupite od svega pomalo kako bi jela na vašoj trpezi bila što ukusnija.